Sada prelazimo na znatno lepše vesti. U ponedeljak će biti prvi radni dan za 100 mladih lekara koji su dobili posao. Reč je o najboljim diplomcima svih medicinskih fakulteta u Srbiji. I cilj je da mladi stručnjaci ostanu u zemlji i da daju svoj doprinos i razvoju i boljitku Srbije. Naši gosti u ovom izdanju jutarnjeg programa su Aleksa Pejović i Maša Josipović iz Beograda, a u toku razgovoru poznaćemo još neke njihove mlade kolege u Kragujevcu i u Nišu. Dobro vam jutro i dobrodošli. Hvala. Bolje vas našli. Hvala na pozivu. Pre svega čestitam. Hvala. Ne bez razloga. Sa kakvim prosekom ste vi završili fakultet? 10. Prosek je 10. 10. Oboje. Tako je. Da, svaka čast. Da li ste već upoznali klinike na kojima ćete dobiti posao? Da li ste imali prilike malo da prođete kroz hodnike, sretnete kolege? Kakav je utisak? Eto, otkrite nam o kojim radnim mestima se radi. Maša, hoćeš ti ili... Može, Maša. Evo, može dama. Pa evo, dakle, neko pravilo je da ukoliko vas neka grana medicine interesuje, da odmah nakon završetka kliničkog staža, a i deo kliničkog staža provedete na toj klinici. To je za mene bila klinika za endokrinologiju. Ja sam tamo skoro već od decembra prošle godine, tako da sam se dobro upoznala sa zgradom i sa kolegama i zaista sam oduševljena atmosferom koja je tamo. Ti zapravo već imaš neki radni ritam na tom mestu, tako da se od ponedeljka formalno se samo menja tvoj status, a tvoje radne obaveze u principu ostaju iste. Popričat ćemo i o tome kakve su to radne obaveze, da vidimo gde je kolega zaposlen od ponedeljka. Ja sam od ponedeljka u promenjenom statusu na istom mestu, to je Klinika za neurologiju Kliničkog centra Srbije. Ono što bih dodao, a da ne ponavljamo na što je koleginica rekla, medicina je timska igra. Dakle, mi smo određeni tim koji treba da funkcioniše skladno, da bi bio dobar. I u tom smislu je poželjno zaista da ljudi budu, dakle, da ne padnu s Marsa, što se tako kaže, nego da imaju neku određenu tradiciju, određen kontinuitet na nekom mestu. I ono što se meni naročito svidelo prilikom zapošljavanja ovih 100 ljudi, da zapravo najveći broj njih, 90 i više posto njih zapravo imalo neku tradiciju, dakle, već su negde volontirali, već su negde bili. To moja priča na toj klinici je počela ozbiljno pre godinu dana, a onako još i studentskih dana sam bio na toj klinici i tad sam se zapravo i zaljubio u neurologiju, tako da ja tamo nisam stranac i to je ono što je dobro. Dakle, od ponedeljka se ne menja zapravo ništa. Samo one dobre strane. Samo ta mala sitnica da počinju da vas plaćaju. Da li ste se nadali ovakvom scenariju kada ste počeli i svoj praktični deo obrazovanja i u krajnjoj liniji da li je zaista to bilo mesto na kom ste maštali jednog dana da budete u ovoj fazi svog i obrazovanja i karijere? Apsolutno. Vi kada upišete medicinski fakultet u Beogradu, vi prosto jednog dana sanjate da radite u nekoj kompetentnijoj ustanovi. Ne postoji ustanova u Srbiji koja je kompetentnija od Kliničkog centra Srbije. Za većinu klinika, za neurološku kliniku, je to posebno važi. Dakle, neurološka klinika je klinika koja po čuvenju zapravo prevazilazi granice Srbije, tako da je stvarno jedna velika čast i privilegija raditi na takvom mestu. Da li u ovakvim okolnostima razmišljate o daljem školovanju, odnosno specijalizaciji, koje oblasti biste birali? I nije na odmet da podelimo informaciju o tome da Maša ima stipendiju na prestižnom inostranom univerzitetu i u kom trenutku će ta stipendija biti iskorišćena? Pa dakle, meni je sada ovim omogućeno da ne moram da biram između dve stvari između kojih se ne može birati, a to je zaposlenje, a sa druge strane odlazak na postdiplomske studije na Cambridge. Budući da sam ja dobila posao na neodređeno vreme, a da stipendija počinje od oktobra kao i master studije, ja ću dakle raditi do polovine septembra ili oktobra i nakon toga ću otići na godinu dana na Cambridge. I nakon toga se vraćam u Srbiju da, nadam se, stečena znanja upotrebim ovde. U praksi. Intimno, kakav je vaš osjećaj? Koliko je značajan ovakav projekat, odnosno ovakva mera od strane vlade? Da li ste do sada delili iskustva sa velikim brojem vaših mladih kolega koji su, nažalost, morali da odu u inostranstvo?
Vidite, ja još uvek sve se ovako brzo odigralo. Dakle, ono što je fascinantno u celoj priči je da je od ideje do realizacije prošlo je vrlo kratko vreme. Tako da ja još uvek nisam svestan šta se zapravo stovalo. Niste se usudili da proslavite? Tako, ne, pa ne, nema vremena za to. Dakle, od ponedeljka je novi radni dan i radi se. Ali ono što kažem, što je meni bilo impozantno od celoj priči, to je ta brzina kojom se sve to odigralo. Ali ono što zaista ostaje nekako tužno da kad vidite zaista te kolege, vidite druge kolege koji su zaista vredni radni, koji se trude svakodnevno, a koji od ponedeljka neće imati tu sreću. Zapravo i ono što im ostaje je da se nadaju. A ja se nadam da njihova nada neće biti uzaludna, odnosno da će oni vrlo brzo i također imati za čemu da se raduju. Tako to nekako u životu bude. Čini se lutrija bez obzira na vreme, trud koji smo uložili, znanje koje imamo, različite talente i veštine, morate da budete na pravom mestu u pravo vreme. Absolutno. Evo recimo, ne želim da govorim o mašinu ime, moram reći o svoje. Znači, ja svoj uspjeh na fakultetu posmatram samo isključivo kroz prizmu sreće. Znači, to je jedna sreća. Je li koleginica saglasna? Pa, potrebno je, naravno, uz mnogo rada, truda, također uvek je i sreća bitan faktor. Proverit ćemo i kakva je situacija u Nišu i Kragujevcu, koliko vaših mladih kolega je tamo dobilo posao. Verujem da će moje koleginici imati prilike da porazgovaraju sa nekim od njih. Prvo idemo do Niša, potom ćemo do Kragujevca. U Nišu je otvoren klinički centar, a Lidija će nam reći koliko je u niškom kraju mladih lekara dobilo posao. Lidija, dobro jutro, izvoli. Dobro jutro. 16 novih lekara radit će ovde u kliničkom centru u Nišu. Prestiž je raditi ovde, pogotovo zbog činjenice da je decembra otvorena nova zgrada i tada su nam stari i iskusni lekari govorili kako su maštali da rade u ovim savremenim uslovima. Za mlade lekare je san i većina njih su maštali da dobiju posao. Sa mnom su doktorka Sonja Janković i doktor Borislav Božanić. Dobro jutro, dobili ste posao, osmeh na licu. Gde ćete raditi od ponedeljka? U Centru za radiologiju Kliničkog centra u Nišu. To je bila želja? Da, prva i jedina želja. Ministarstvo je stvarno gledalo da nam izađe u susret i da nam ispuni sve želje koje smo imali u specijalizaciji. Da li ste se prosto nadali, s obzirom na činjenicu da za većinu lekara, odnosno studenata medicinskog fakulteta, posao jeste negde san? Mi smo veoma srećni i zahvalni što je ministarstvo prepoznalo naš trud i rad, što nam je omogućilo da ostanemo i radimo u zemlji, s obzirom da veliki broj mladih lekara odlazi iz zemlje. Jeste vi planirali možda neko eventualno inostranstvo? Možda za edukaciju u inostranstvu i onda povratak ovde. Doktor Borislav Božanić, radit će gde? Radit će na klinici za plućne bolesti Kliničkog centra u Nišu. Da li ste to i vi želeli kao Sonja? Jeste, to je bila moja želja, klinika i specijalizacija iz interne medicine i Ministarstvo zdravlja i Vlada Republike Srbije su zaista izašli u susret što se toga tiče svim kandidatima u vezi sa mestima na kojima će raditi, u vezi sa specijalizacijama koje žele da upišu. Kada ste upisivali medicinski fakultet, vi ste iz Aleksinca, da li ste prosto negde to očekivali ili su se pravili neki drugačiji planovi? Kada bismo sad rekli da smo to očekivali, onda to ne bi bilo iskreno. Zaista iznenađenje s jedne strane za nas, sve ovo što smo dobili, što nam se desilo. S druge strane, veliko je zadovoljstvo i otvara nam put za našu dalju profesionalnu karijeru, a i za život uopšte. Borislav će biti neko vreme u staroj zgradi, je li tako? Tako je. Klinika za pulmologiju se nalazi u zgradi u okviru starog kliničkog centra. Kako vam izgleda novi klinički? Pretpostavljam da ste imali prilike da se nađete i eventualno i u nekim drugim bolnicama. Da, novi klinički centar stvarno je najsavremenija zgrada sa najnovijom dijagnostikom, terapijom, tako da je stvarno čast i zadovoljstvo raditi ovako ustanovi. Šta vam kažu kolege, prijatelji? Kolegi i prijatelji čestitaju, zadovoljni su svakako, dele našu sreću i naš uspeh, tako da i očekuju da budu deo narednih 50 najboljih i tako koji će se priključiti nama i dobiti posao. Hvala vam najljepše, puno uspeha od ponedeljka. Hvala vam. Eto, toliko, Dragana, pozdravljamo vas sve i vas u studiju i kolege u Kragujevcu iz Niša. Hvala, mi ćemo odmah proveriti kakva je situacija u Kragujevcu. Zorice, dobro jutro, izvoli.
Dobro jutro, Dragana. Naravno, među 100 najboljih diplomaca u Srbiji su i diplomci Kragujevačkog medicinskog fakulteta. Kragujevčani ostaju u Kragujevcu, ovde će se zaposliti u kliničkom centru. Mi se javljamo sa klinike za ortopediju. U ponedeljak će prvi radni dan biti i našem gostu Nikoli Andriću. Najpre uz čestitke za radno mesto. Vi ste zapravo ovde stari novi, godinu dana već volontirate, ali evo i zvanično od ponedeljka. Hteo sam samo da kažem da u toku studija bilo je vrlo interesantno, a i naporno, ali niko od nas nije ni sanjao da će se ovako nešto dogoditi, zbog čega mislim da je ovaj potez Ministarstva zdravlja i Vlade Republike Srbije pravi potez koji će omogućiti mladima da ostanu u zemlji i studentima daće motivaciju za još veći rad i trud u daljem nekom periodu. Tako da. Vama se isplatilo. Godinu dana ste volontirali, ali evo sada zvanično radni odnos. Ortopedija, vaš izbor? Da. Da. Ortopedija je moj izbor. Od uvek mi se sviđala hirurgija. Kada sam na stažu krenuo da obavljam tu dužnost, dopalo mi se ovde i odlučio sam da ostanem tu. Biće to i specijalizacija? Da, i specijalizacija, a nadam se i doktorske studije. Ja vam želim uspeha u daljem radu, da vas pamte po dobru i budete divan doktor. Rekao smo, klinički centar dobija nove mlade lekare. Šta će to značiti za klinički centar? A kakvi su nam studenti? Pitamo Predraga Sazdanovića, vršioca dužnosti. Vi ste i profesor. Dakle, koga sve dobijate, šta znači? Tako je. Sa medicinskog fakulteta u Kragujevcu dobijamo najbolje kadrove. U ovoj akciji se sa medicinskog fakulteta bilo je regrutovano 13 lekara sa visokim prosekom. Njih petoro je odabralo klinički centar i mi smo zaista presrećni zato što su najbolji među najboljima ovdje među nama u kliničkom centru. Odmah da naglasimo, zahvaljujući predsjedniku Vučiću i ministru Lončaru, a s druge strane naravno i stabilnosti budžeta, jer je omogućio da ovi naši doktori, naših 100 doktora u Srbiji, ostane u Srbiji. I da se odmah razumemo, iz budžeta koji se puni naravno i akcizama, na duvan, gorivo i sve ostalo, omogućena je makroekonomska stabilnost. Zato ima novca da se ovi naši doktori zaposli da rade i u Kragujevcu i u ostalim institucijama zdravstvenog sistema Srbije. Osim ortopedije, koje su to specijalnosti, koje klinike će dobiti nove lekare? Dobit ćemo lekare na anesteziji, hematologiji, internoj medicini i, ako se ne varam, još na radiologiji. Dakle, vaše male, mlade kolege u ponedeljak stupaju na dužnost. Predstoje i nova zapošljavanja. Tako je, očekujemo kadrovski plan Ministarstva zdravlja, on je još uvijek u izradi i očekujemo da ćemo biti tu jedna od kliničkih centara koja će dobiti veći broj zapošljavanja i medicinskih radnika, a boga mi saradnika. Da vas podsjetimo, nas očekuje otvaranje početak rada 4. linijnog akceleratora, očekuje nas pun rad centra za vantelesnu, puno aktivnosti postoji u kliničkom centru u Kragujevcu. I za to nam sve trebaju mladi stručni lekari. Ja vam se zahvaljujem. Eto, mnogo mladih će dobiti posao ovde. Nekolicina, eto, već u ponedeljak stupa na dužnost. Biće im to prvi radni dan. Dragana? Zorice, hvala i tebi, i Lidiji, i svim vašim sagovornicima. Eto, kažemo, prvi radni dan, zvanično, ali kako ste i vi rekli, i vaše kolege, već neko vreme zapravo vi radite u tom društvu, u tom kontekstu u kom ste dobili stalno za poslednje. Vama hvala što ste izdvojili možda svoj poslednji vikend slobodan pred stalno zaposlenje od ponedeljka da podelite svoje iskustva i svoje planove sa nama. I malo čas ste otvoreno govorili o tome kako osjećate da ste uz mnogo truda i znanja koje bez pogovora imate, imali i sreće da se nađete u ovakvoj situaciji na pravo mesto u pravo vreme, ali bit će prilike i za nove mlade ljude. Svakih 6 meseci će se birati 50 novih diplomaca koji će dobijati priliku za specijalizaciju i za doktorske. Tako. Dakle, jedna dobra atmosfera. Da li se osjeća među kolegama? Govorite o tome, na druženjima? Pa mislim, to je ono što hrabruje. To je ono što treba zaista podržavati i podsticati. Da li govorimo o tome? Da, onako tiho, stidljivo se govori. Nekako nas život u Srbiji nauči da budemo oprezni kad su euforične stvari u pitanju, ali sve više dokaza da ipak čovjek može malo ipak da se opusti i da veruje da će ipak biti bolje. Da li mislite da će sada vaš odnos sa kolegama biti izmenjen nakon stalnog zaposlenja ili dinamika tima ostaje ista? Pa idealno bi bilo da dinamika ostane ista, što će se sigurno i desiti. Hvala vam još jednom što ste bili gosti jutarnjeg programa i srećno.
Hvala. Srećno. I nama je to potrebno. Ne samo vama.